Evo ovako, ja se zovem Nemanja Zlatković, dolazim iz Vranja, imam 16 godina, idem u tehničku, unutrašnji transport, bukvalno to je drumski, to je četvrti stepen, tačnije 4 godina. Pre toga sam išao u OŠ Svetozar Marković, to u Vranju se zove to peta škola. Tu sam išao svih razreda, znači svih 8 razreda sam tu išao, sad sam druga godina u srednjoj. Bio sam dobar učenik, ljudi, znači nisam ono sad voleo, znači iskreno ni da preterujem s učenjem, nisam ni učio mnogo, a nisam... Dolazi teški period kroz moj život, ljudi. Znači dolazi teški period, ljudi, kroz moj život, ja mogu tako da kažem. Pogledaj ovo, braću, gledajte koliko sam se naježao, gledaj. Dolazi teški period kroz moj život, gdje sam morao da prebrodim. Na desnoj ruci mi stoji nekad armija, nije što je jedan brat ajmo, ma dobro si vrati. Dobro ljudi, dolazi teški period kroz moj život jer ja bukvalno babu smatram kao majku. Znači kao drugu majku smatram babu i bukvalno za nju bi dao ceo život. Znači bez jebancije sad ni za kevu ni za ćaleta, za babu bi dao ceo život. Jer ona mi je podigla brate i od sedmira, znači ona me podigla od 7 godina, bukvalno. I brate mili, ne znam, znači to kad pričam brate uvijek mi krivo padne, ne znam zašto, ali eto, krivo mi padne brate, jer se setim na loše stvari u životu, ali dobro, nastavit ćemo. Kako se zove, ja brate, onako, vidite, ja ovdje spavam, sad ću vam objasniti, ja ovdje spavam, evo na ovaj krevet, ja i zatvorim ova vrata, a ovdje imam druga vrata gdje mogu da izađem i da siđem dole kod babu, razumete? I brate mili, ja nikad nisam, na primjer, ulazio tamo, kad, znači čim se probudim, krevet ostaje nenamešten, ja silazim kod babu da vidim kako je, naš, jer ja tamo jedem hleb uvek, brate, ne jedem ovdje, znači tu, ono, retko, bukvalno. Znači jedem tamo dole, brate, jer sam navikao, jer mi je nekako slatko kad odem dole jedem, razumeš? I brate, ja se budim jednog jutra i ono, ustajem, gledam telefon, gledam klip od sinoć, sve lepo, brate, sve dobro prošlo, dobro. Krećem ja, brate, dole, kucam, zvonim, vidim, nema ništa, brate, nebitno. I ja gledam, brate, rekao, šta se desilo sad, naš baba je uvek tu, brate, evo. Ja, brate, gledam šta se desilo, kontaš. Brate, ja ulazim dole, nema niko. Kucam, nema niko. Prolazi komšika i rekla je... Nemanja, tvoja baba kod doktora je. Ja, brate, odmah sam pao, brate. Odmah sam pao. Bukvalno, to je nemoguće. I ja, brate, rekao, čekaj, stani, kako, što, noš? I ona mi rekla, ne znam ništa, samo to znam. Ja došao ovde... Seo na kompjuter i sad razmišljam. Znaš, brate, kao, nema nešto loše da se desilo, brate, jer mi je to bukvalno druga majka. Bukvalno mi je sve u životu ona. Znači, sve u životu, bukvalno mogu da kažem. Pre bi odjebao devojku, samo njoj da bude dobro, verujte mi. Pre bi odjebao sve drugare, samo da je njoj dobro, kontaš. Boli mene kurac za drugare, iskreno. Imam neke drugare što cenim, mnogo što cenim. I što bi dao isto iskreno život za njih. Ali neke, braćo, ne možeš svi da ceniš, ne možete ljudi svi da cenite, verujte mi, evo ja se kunem da ne možete svi da cenite, jer od juče do danas su mi se javili 10 drugara što nisu se javili u proteklih mjesec dana, ali su vidjeli da imam 50 ljudi na stream i dođe i kao, ha, dobar, znaš, nebitno. I ljudi, ja dolazim ovdje, zovem je, babo, gdje si? Ona kaže kod doktora. Ja gotovo. I ona mi je rekla meni, ali nije rekla kod doktora kao ja što ga kažem, kod doktora. Nego je rekla kao teško onako, kod doktora, znaš. Ja vrate, kad mi je to rekla, ja sam ovdje legao i bukvalno uspavao sam se ono. Nisam mogao. Sutra dan, kao naš, ponovo je zovem, naš kao da li će da dođe. Neće da dođe. Znači ništa mi niko nije pričao, neće, ne znam. Lajkujte stream, ljudi. To je moment, ljudi, kad kaže neko, aj, na primjer, daj celu kuću.
budi na ulici. Bukvalno je to je taj moment za mene. Bukvalno to je taj moment za mene, kao da mi kaže neko iz moju rođenu kuću, izađi napolje, spavaj na klupici. E, to je to, brate. Znači, od ovliku kuću ja da izajem napolje na karton da spavam. To je taj osjećaj kad me pogodio. I ljudi, ja, normalno, ništa nije bilo ono sad tu, brate, jeste, plako sam, brate, mogu da kažem, ko pička sam plako, ako ćemo realno, ali, brate, ja sam plako zato što je volim. Znači, eto, ja sam plako zato što je volim, nisam plako zato što sam hteo. Brate, dolazi 5., 6., 7. dan, ja izbacujem pesmu. Znači, čućemo pesmu posle, ja ću vam objasniti sve. Ja čujem i napišem pesmu, znači iz srca napišem, brate. Iz srca sam napisao pesmu. E, to je taj osjećaj kad znate nešto da napišete iz srca. Nisam ja sada ono sastavljao tekst 15 godina. Nego sam ga sastavio za 15 minuta, ako mi verujete. 15 minuta. Snimam ja pesmu, izbacim, na story postavim, znaš, brate, mi je krivo. 50 poruke mi se javi, dobro li si, ovo, ono, treba ti pomoć, znači bukvalno 50 poruke. Ja sam rekao, ne treba, jedan lik se javio, mogu da ga imenujem, zove se Nikola Đorđević, Nipe, to mi je bukvalno ko brat. Ajde, izađemo neki dan, ja sam rekao, dobro, će izađemo, dobro li si, dobro sam. Ljudi, znači na svaku poruku sam, dobro sam, znači, ja uopšte nisam bio dobro. I ja ovdje sedim na kompjuteru, stavim slušalicu, znaš, kao ćutim i slušam Ćaleta tamo kako priča. Aha, pa i čujem doktora gde kaže teško da preživi. Ja u taj moment, ljudi, samo sam ovo uradio. Znači skinuo sam slušalice i otišao što dalje od kuću. Znači što dalje od kuću sam otišao samo da ne budem ovdje. Znači nisam mogao da podnesem taj pritisak. Da je to rekao doktor. Ja rekao sad, znaš, kao šta je, brate, šta je to, znaš, nije sve jedno, znaš. Ja kad pogledam braću, ona je imala, to jest ima, kako se to zove, fistulu. Fistula ti je, ljudi, za katetar, to je zgrušavanje krvi. Znači, ide sad svake nedelje bukvalno u bolnicu. I dobro, idemo da nastavimo bolje ovo. I braćo, i meni javljaju, to kad sam čuo, ja, brate, kao pravio sam se glup, da ništa ne znam. Da sam retard. Nemoj spam. I ja, brate, kao odem kod Ćaleta, šta je bilo, znaš, objasni mi. Treba mi, hoću da čujem. Hoću da znam, stari sam, hoću da znam šta je bilo. Pa ništa, baba, nije dobro, ovo, ono. I slaže me, ma bit će dobro, vratit će se sutra. Ja se nadam ceo dan, braćo. Ceo dan. Ovdje sedim ovako na kompjuteru, gledam 15 sata jednu sliku i kažem, ma bit će dobro. Ali ljudi, ja znam šta me mene najviše izvuklo. Znači, ja, brate, svake noći i svakog jutra sam se molio. Evo, kupio sam brojanicu, brate, od tad i evo ne skidam je sve do sad. Znači, bukvalno sam se molio Bogu da bude sve dobro, da bude ona dobro. Ljudi, dolazi dan kad ona dolazi kući. Znači, dolazi kući. I ja vraćao srećan, radostan. Bukvalno ne mogu vraćao da dočaram, brate, taj osjećaj kad vidite nekog posle 20 dana, razumete? I ja vraćao seo ovdje i čekam i rekao sam, sad, brate, ne znam kako ću ja da se ponašam kad je vidim posle dugo vreme. Nemoj da puštim suzu da još više povredim. Ljudi, ja sam, kad sam je video, ona je nešto tu na vrat imala, u venu što se ubada. Imala je na vrat dve cevčice, kao na primjer cevčice što pijete sok. I ja sam gledao vrate jedno 20 minuta nju i nisam mogao da verujem. Znači, bukvalno onaj osjećaj, kad kaže mi neko sad, brate, dobio si milion. Ma kakav milion, nemate lepše osjećaj kad vidite čoveka posle neko vreme, što vam znači, nema lepše. I ja, brate, stao i rekao, još kao prišao, zagrlio je, ali ljudi, ja nisam plakao ovdje, nego sam plakao u srcu, a ovdje je ovako. Ovdje sam se smejao, ali bukvalno vam kažem, ovdje sam se smejao, a duša mi je plakala. I kaže baba, evo ti idi kupi 3 piva, idi kupi sok za tebe, sladoled, šta hoćeš. Evo ti pare.
ja odem, uzmem i ljudi, ja bukvalno imam tu, znači ovdje mi je kuća i sad ovdje mi je, na primjer, ta ulica, evo ovako, ja sam bukvalno do tu ulicu plako. Znači plako. Ja kad se pogledam, ljudi, kao sad, ništa mi nije. I odem u prodavnicu, kupim, vratim se i ja sedim s njom. Ne mogu, ne mogu da izađem. Znači ja sedim s njom, brate, ne puštim da odmori bukvalno. Odem, sedim s njom, vraćam, pazite. Džaba meni, ljudi, pare kad nemam srce, dajem primjer. Džabe meni pare kad nemam kuću. Džabe meni alkohol kad nemam, brate, zašto da pijem. Džaba meni, brate, krevet kad nije udoban, na primjer. Eto, odradio sam je, nije mnogo velika, ali eto, životna priča, 16 godina. Ne znam šta će još da se dešava, bukvalno. Ali dobro je, bit će sve dobro, ljudi, verujte. Samo glava gore, pozitiva na maksimum.